Če zajedno prvi djeri silo udrice. Ja. Če si taka da to snima? Si taka da to snima? Ja. Da ti jebem sve po spisku. Sretno! Ka majka Božja breka. Super mi je stari, kajde da imam sračku. Ustane živ, je to se da. Kaj ti ruja, ja sam podra. Sretno nam sad ovaj kus. Si dobro? Tri, štiri, hopa, cupa, nas dva skupa, ajde. Daj mu vetra, daj. Vetra mu daj. Klizalište. Klizalište. Ne vidim nič. Jebeš mi mater, ako ja čak to vidim. Pičku mile matere. Do pičku mile matere. Niš nisam vidim, niš. Prstom postavi sprijek stakla. Niš nisam vidim. Šu, samo gas. Ča brže gremo, to je manje. Fuže se. Ja pičku materinu. Čekaj, da malo, čo si dobar. Op. Tu ću ti pošti distanca, ško ne pojem s dolo. To je biti Rufel gul. Pičku materinu, to treba informat. Pičku materinu, kuća ja vidim. Gas. Ne vidim. Hote svi tri sprida. Ajde Martine, ti. Ili ki? Oreh Martin, ne da nam. Neki ki ga nima strah speštat. Ajde. Deni, nisi rival pas. Drži razmaka na kamenjaru da ne bi ti pas. Tu frmaj gore, frmaj. Ja mislim da će upišati u Bergeše, až samo teplije mi mora biti. Držite razmak. Čuvaj. Naša Mara tu gore. Gas. Jedra, samo pedalira, on pedalira, samo gas.
Samo da je živo. Samo nek je veselo, samo nek je veselo. Da teče, drži ko zmaj. Je svinjarija je tu jebote. Pedali, daj.